u novoj epizodi. Znam da je gospođa Kanački umrla iznenada, ali testament. Ja sam Mila, tvoja najbolja drugarica. I kad god nju vidim, kroz glavu mi prođe pakao koji mi je ona priredila u životu. Meni je Una napravila raj. A sad kad je ovde, vidjet će Luku, vidjet će svoje dete, vidjet će sve nas, Mila. Postoji sef Ade Kanački. Oh. A šta je u sefu? Pa da bismo to saznali, morali bismo da pokrenemo ostavinsku raspravu. Ili da se pročita testament. Dobroveče. Ivane, dobroveče. Igra sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.